Dobar dan i dobrodošli. Vi gledate podcast Doktor Novosti u kojem razgovaramo o simptomima, posljedicama i uzrocima bolesti, ali dajemo odgovore na pitanja kako da sačuvate svoje zdravlje. Tema današnje emisije su partnerski odnosi, brak i porodica. Moja današnja gošća je Radmila Vulić-Bojović, klinički psiholog i porodični psihoterapeut. Gospođo Bojović, dobar dan i dobrodošli. Hvala vam lepo na pozivu. Statistika kaže da se godišnje u Srbiji raskine 10.000 brakova. Svaki četvrti brak se završi razvodom u prvim godinama zajedničkog života. Kako vi čitate ove podatke? Znate kako, čitam tako najpre što je razvod moguć. Mi, to je relativno novija tekovina, jeli, do pre 50-ak godina, 60-ak godina razvodi uopšte nisu bili ni opcija. Danas mi imamo situaciju da se ljudi brže odluče na razvod, zato što im se to čini kao način rešavanja problema. To u isto vreme može biti i način rešavanja i način kreiranja još složenijih problema. Razvod je jako kompleksna, kako bih rekla, životna faza. Teoretičari kažu da je to posebna faza životnog ciklusa. I ono što ja vidim, a ja sam već preko 30 godina u praksi, to je da ljudi se zapravo jako malo bave svojim odnosima i vrlo malo posvećuju tome da rade na tom odnosu da bi on mogao da napreduje i da daje neki plod. Ja često koristim metaforu da spontano raste samo korov. Sve što treba da da plod mora da se zaliva, a recimo orhideje ili neki tako divni cvetovi, kap po kap. Tako da je epidemija razvoda zapravo, rekla bih, epidemija nebavljenja niti sobom, niti svojim odnosima, jedne narcističke, pomalo egomanijačke, hedonističke kulture u kojoj mi zapravo, ako nije onako kako mi mislimo da treba da bude, vrlo lako odustajemo od nečega. Potpuno gubeći iz vida činjenicu da je preko puta nas koji verovatno isto tako ima neku potrebu. I kada te potrebe ne mogu da komuniciraju, mi onda zaista ulazimo u razvod, odnosno u razdvajanje i razvod jako brzo, jer ja mislim da mi ovde možemo govoriti ne samo o formalnim brakovima koji se formalno razvode, mi imamo i vanbračne zajednice koje su po svom značenju izjednačene sa bračnim zajednicama, pogotovo ako postoje deca, i vi onda imate sudski proces koji je identičan onome kao kad ste bili u braku, samo što se ne razvodite, nego se deca poveravaju. Još jedna važna stvar, pomenuli ste u vašem pitanju originalnom, sve mlađi i mlađi ljudi se razvode. Kao da je taj prag tolerancije na bilo kakvu frustraciju, a mislim to vidimo svi koji radimo sa ljudima od najmanjeg uzrasta pa sve kasnije, kao da je potpuno nestao, zapravo više ga nema, i čim nije onako kako ja mislim da treba da bude, dolazi ili do eskalacije, pa imamo nasilje, ili do razdvajanja koje često su povezani jedno sa drugim. Koji su najčešći razlozi zbog kojih se brakovi razvode? Nekada šta kažu je, vaši? Nekada je važilo na engleskom 3A. Preljuba, on kažu adultery, addiction, zavisnosti i aggression, nasilje. Danas imamo jedan novi fenomen, mislim novi, nije više ni novi, ali jeste zanimljiv, a to je nešto što ja zovem divergentni lični razvoj. Ljudi se upoznaju u jednom trenutku, to vrlo često bude neka jaka fizička privlačnost, zaljubljenost, intenzivna osjećanja, i kao da je sve drugo nevažno, a onda kada krenu da žive zajedno, kada krenu da rešavaju svakodnevne probleme ili probleme svakodnevice, onda postaju sve više i više svesni nekako da imaju potpuno različite i drugačije pristupe svemu tome. I onda kreće razmimoilaženje. To je jedan deo. Drugi deo je u našoj kulturi, u našoj sredini i dalje vrlo izraženo mešanje porodice porekla. Apsolutno, to je dominantan uzrok razvoda bio, recimo, pre 30 godina. Nekako kao da nije uspevala da se napravi ta neka komunikacija između roditelja, dece, dece koja više nisu deca, roditelja koji postaju bake i deke i unuka. I tako da se tu neko zamešateljstvo pravilo koje je vrlo, vrlo nezgodno bilo i često je uzrokovalo razvodima.
I na kraju krajeva vi imate danas jedan fenomen koji nije više nov, on je tu sa nama ranih 80-ih godina prošlog veka. Položaj žene u društvu se jako promenio i ono što je nekada bio potpuni nedostatak mogućnosti izbora, zato što žene su manje radile, nisu radile, nedovoljno su zarađivale, nisu mogle da obezbede ni elementarnu egzistenciju, mi danas imamo da se to menja, čak bukvalno u suprotnom pravcu ide. Tako da je to jedan od faktora koji svakako doprinosi tome da se češće ljudi odlučuju. A kako da poboljšamo komunikaciju sa partnerom? To je pitanje od milion dolara. Kada budem znala tačan odgovor na to pitanje, ja mislim da ću biti na nekom Olimpu. Šalim se malo, jako je kompleksno. Za početak ja kažem svim svojim klijentima, odakle vam ideja da ono što vi hoćete i što je vaša potreba je važnije nego bilo čije drugo ili bilo čija druga potreba. Ako svi krenemo da mislimo tako, da se razumemo, to ne znači odustati od svoje potrebe. Postoje stvari koje se... Ja se sećam, kad su moja deca bila mala, ja sam njima rekla, vidite, deco, postoje stvari o kojima razgovaramo, o kojima pregovaramo i koje su van diskusije. E pa, ima stvari koje su van diskusije. Znači, nešto što je, što bi rekli, deal breaker, to nećemo uzimati u obzir. Ali o ostalim stvarima mi moramo razgovarati iz pozicije da tražimo, nije popularna reč, kompromis, ali da se nađemo negde na pola puta, da nekako probamo da napravimo neku integraciju koja je naša, a ne ono što smo videli da su radili moji roditelji, što rade komšije. Učenje po modelu. Tako je, ono što smo učili po modelu. To je jedan način kako možda možemo da pomognemo sebi. Drugi način je, postoji jedan koncept u teoriji, jeli, sistemskog pristupa u porodične terapije, to je koncept moći. Moć nije samo sila. Moć je i kapacitet da se donose odluke, kapacitet da se vrši uticaj. I sad mi možemo da kažemo, kao u nekom tradicionalnom patriarhalnom modelu, muškarci su moćniji, ali postoji i ženska moć, takozvana tiha moć, jer žene vrše uticaj preko dece. E sad, sve su to procesi koji po sebi mogu da budu vrlo kompatibilni i vrlo u redu, vrlo usmereni jedni na druge, ukoliko smo voljni da budemo tolerantni, da ne budemo isključivi, da ne budemo da lupamo šakom o sto ili da uskraćujemo, da se povlačimo iz komunikacije itd. Ali ako nismo, tu na svakom koraku nastaju problemi. Još jedna važna stvar, znate, jako se promenio način života. Mi danas živimo bitno drugačije nego što živela, recimo, ne znam, generacija mojih roditelja. Moja deca žive bitno drugačije nego što sam živela ja kad sam bila u njihovim godinama. Tako da, sve se jako ubrzalo, sve se jako nekako intenziviralo. Nema se vremena da se i partneri i porodice bave sobom na jedan dobar i kvalitetan način. U mojoj praksi porodičnog terapeuta ja najčešće vidim roditelje male dece koji ulaze u partnerski problem zato što nemaju kad da se bave partnerstvom. Nemojte da zaboravite, nekada se živelo u zajednicama. Nekada su ljudi živeli u nekim, da kažem, treba ti celo selo da podigneš jedno dete, kažu. To danas više nije tako. Ljudi su jako, nekako, kako bih rekla, otuđeni i odvojeni. I sad, to ima svojih, naravno, dobrih strana. Ono što je interesantno i važno, i meni je uvek važno to da istaknem, znate, u ovim stvarima ništa po sebi nije ni dobro ni loše. Ne postoji recept. Ono što je dobro za mene može biti potpuno neadekvatno za vas. I mislim da svest o tome takođe pomaže da nekako razumemo da postoji veliki varijetet načina kako ljudi žive. Onda kada mislimo da može samo onako kako mi mislimo, mi vrlo brzo ulazimo u problem. A koji je to moment kada vam se bračni partneri obraćaju za pomoć? Mi smo nekada davno, ja sam radila jako dugo u sistemu socijalne zaštite u savjetovalištu za brak i porodicu. I mi smo nekada davno, mislim kad kažem davno, to sad već ima 15 godina, možda čak i više, radili jedno istraživanje koje kad se najčešće parovi javljaju. I tada je nalaz bio istraživanje da se javljaju kad im dete, prvo dete, ima oko 10 meseci.
Kako smo mi to razumeli? Tada su potpuno svesni da se ništa više neće vratiti na staro. Znate, kada vi imate fazu životnog ciklusa u kom imate natom romantični par, ljude koji počinju da žive zajedno i tako dalje, to je vrlo, nekako, da kažem, ne prijavljuju probleme, odnosno govore o tome da su se oko svega slagali i tako dalje. I onda dolazi do te trudnoće koja je najčešće željena trudnoća. Ljudi, mislim, ja stvarno mislim da u današnje vreme ljudi stvaraju decu iz toga što žele da imaju decu, jer nije nužda da moraju da ih imaju. I onda se desi, što ja kažem, kao atomski udar. Rođenje deteta je jedna neverovatno krizna situacija. Ja sam davno opet u svom diplomskom radu bavila se rođenjem deteta i sa aspekta teorije životnih kriza. I ono što je ključno kao nalaz tog istraživanja bilo, to je da koliko će se mlada mama i uopšte čitava ta situacija dobro ili loše odvijati, zavisi skoro pa isključivo od podrške partnera i najbližeg okruženja. E sad, tu dolazimo u problem. Ako vi imate partnera, tatu, koji ne zna šta ga je snašlo, koji je nezreo, koji je u svojoj porodici porekla, nije naučen da se bar malo oko nečega pomuči, nego mu je sve servirano na tacni, što je često na Balkanu, vi ovde imate s druge strane mladu mamu koja nikad nije bila u toj situaciji, znate, to je iz pozicije žene, ja to sada već sa svojim iskustvom i ličnim i profesionalnim mogu da kažem da postajanje rodite mamom je jedno transformišuće životno iskustvo. Vaš život nikada više neće i ne može biti isti. Tačka. Nema drugog objašnjenja. Potpuno, vi samo to možete da prihvatite i da vidite šta s tim možete da uradite. Ali ako ga negirate, vi ste tada u problemu, a tada vam idete u problemu. Tako da ta faza sa rođenjem deteta, kada oni tek se malo snađu, oporave, nađu neke svoje rutine i onda shvate da to partnerstvo mora da se gradi na neki drugačiji način. Da mora da se neguje na neki drugačiji način. Da to više ne može biti ja ti ispunjavam želje, ti mi ispunjava želje bez obzira na sve. Zato što uvek imate, onda naravno se ta komplikacija usložnjava kada imate više dece. Znate, to su ljudi koji rade 24-osatno radno vreme, koji često imaju svoje ozbiljne, odgovorne poslove i onda dođu kući i rade dodatnu smenu vrlo ozbiljnog angažmana vezano za decu. Ja opet mogu da kažem da je to nešto što se strašno mnogo promenilo, način kako vaspitavamo, kako gajimo, kako edukujemo svoju decu. Ja često pominjem moga pokojnog tatu koji je bio divan otac, ali moj tata nije znao koji sam razred. Ne zato što je bio nezainteresovan, nego zato što nije bilo potrebe da se time bavi. Ja sam išla u školu, bila sam dobar đak, završavala sam svoje obaveze i to je, porodični prostor je bio očišćen od tog natezanja. Tako je. Vi danas imate od asistencije pri učenju. Tako je. Vi danas imate da se porodični život, život roditelja i dece, dominantno organizuje oko toga da roditelji budu tutori deci. Što jako utiče na njihov odnos i vrlo ga narušava. Jer dete po prirodi stvari kaže neću, dosta mi je, previše mi je. Tako da ima, mislim, sve je uzajamno povezano i nekako utiče jedno na drugo. I onda dolazi naravno period koji je izuzetno zahtevan, težak, a to je adolescencija. Koji koincidira sa, jeli, vrlo često perimenopauzom, menopauzom i andropauzom kod roditelja. Tako da, mi porodični terapeuti kažemo da vi u fazi adolescencije svoje dece žanjete ono što ste posijali u prethodnim fazama. Ali, tu imamo jednog ogromnog neprijatelja, pod znacima navoda, a to je duh vremena u kome živimo. Činjenica da su mladi danas izloženi bukvalno svemu i svačemu, da su granice pale, da su oni na dva klika od najnezamislivijih mogućih sadržaja. Sad ne mislim samo na neke eksplicitne stvari, nego na neke stvari koje mogu da indukuju strah, anksioznost, nedovoljno dobru sliku o sebi. Svašta tu ima.
I onda oni počinju da se zatvaraju neke svoje svetove sa kojima roditelji sve manje komuniciraju. Niko se tu ne osjeća dobro. Ni mlada osoba, ni roditelj. I onda imate onu fazu koja se kod nas iz ekonomskih, a rekla bih i drugih razloga, vrlo često prolongira, to je to da deca napuštaju porodični dom. Kod nas neka deca nikad ne napuste porodični dom. Ja mislim da je to važan period samostalne mlade osobe koja bi trebalo da shvati šta zapravo život znači i da bi mogla da odgovori na izazove života. I tu se stvari menjaju. Da se vratim na vaše originalno pitanje vezano za partnerstvo. Kroz svaku od ovih faza životnog ciklusa jedan partnerski odnos mora da se menja, da se razvija, da se prati. Nećete vi biti na isti način u odnosu da imate 25 godina i kad imate 55 godina. To su dve različite, potpuno dimenzije. Dve različite dimenzije. I ako se vi nekako kroz ne razvijate i ako niste, da kažem, dorasli svemu tome, ja verujem da ljudi vrlo brzo ulaze i u svako doba mogu da uđu u probleme. Postoji nešto što se zove fenomen sedih razvoda. To su ljudi koji se razvode u starijim, u zrelijim, ozbiljnim godinama kada su im deca već izašla na put i kada više taj dominantni malter koji ih je spajao, a to je briga o deci i ono njihovo školovanje i tako dalje, više nije tu i ljudi shvate da nemaju više jedni sa drugim šta da rade. To je tužno. Koliko su partneri iskreni kada dođu kod vas na razgovor? Jel se predstavljaju boljim nego što jesu? Neki da, neki ne. To zavisi, to određuje ono što mi kažemo, da li su samo posetioci ili kupci terapije. Vidite, mi terapeuti nismo nikakvi čudotvorci. Mi smo isto ljudi kao i svi drugi ljudi. Ono što mi umemo, mi umemo da vodimo razgovor na način koji je možda konstruktivniji i funkcionalniji nego što bi to ljudi radili sami. Meni vrlo često ljudi kažu, kad su baš onako usmereni na konflikt, čak i u terapijskoj sobi, oni kažu, nemojte da brinete, kod nas kući ovo mnogo gore izgleda, ja ništa od ovoga ne bi mogao da kažem ili mogla da kažem. Tako da, negde se stvara situacija u kojoj mogu malo da iskomuniciraju. S druge strane, često dolaze ljudi koji ne dolaze radi promene, nego dolaze da potvrde da su u pravu. To nije dobra motivacija za terapiju. I treće, dolaze ljudi koji nisu iskreni prema sebi. Ako nisu iskreni prema sebi, kako mogu biti iskreni prema meni ili prema bilo kome drugome? Ključni aspekt relacionog funkcionisanja, znači funkcionisanja u odnosima, koji god to odnos da bude, jeste iskrenost prema sebi. A onda možeš biti iskreni prema drugome i biti autentičan u iznošenju sobstvenih potreba i strahova. Sada smo pomenuli koliko je kompleksno očuvati porodicu u današnjim vremenima. Kako da se nosimo sa različitim stavovima o novcu, roditeljstvu i nekim drugim važnim pitanjima? Da, to je jako dobro pitanje zato što ono je u praksi često nešto što uopšte nije dogovoreno između partnera. I u zanosu zaljubljenosti i tom nekom prvom talasu, kako da kažem... O tome se ne razmišlja. O tome se mnogo ne razmišlja. A u suštini, temelj funkcionalnog partnerstva je nešto što ja zovem bračni ugovor. Znači, ne predbračni ugovor ko šta nasleđuje i kako to, mada ni to nekad nije loše imati. Ja mislim da je to dobro. Ukoliko ljudi imaju značajnu imovinu, važno je da se to zna i da svako ima svoju izvesnost. Ali... bračni ugovor podrazumeva ne nužno pisani materijal, ali makar izgovoreni i dogovoreni konsenzus oko toga kako ćemo vezano za financije, šta su moje, šta su tvoje odgovornosti, kako ćemo vezano za slobodno vreme, kako ćemo vezano za decu, hoćemo li da imamo decu ili nećemo da imamo decu, koliko ćemo dece da imamo. Ako bude sve kako treba, pa decu možemo da imamo. Znate koliko ima parova koji prolaze kroz krizu fertiliteta sve više i više u današnje vreme. Dakle, te neke fundamentalne stvari koje, kako ćemo da živimo, koliko ćemo često ići kod mojih, a koliko kod tvojih na ručak. Da li ćemo provoditi vikende
kod tvojih, kod mojih ili na nekom potpuno trećem mestu gde mi možemo da se posvetimo jedno drugom. Mislim, ja sad samo nabacujem teme o kojima ljudi misle da će se rešavati u hodu. Ili da se podrazumevaju. Ili da se podrazumevaju, a niti se podrazumevaju vrlo često, vrlo retko zapravo se rešavaju u hodu. Dakle, imate ljude koji su po prirodi svoje nekako tolerantni i njima je okej da bude i ovako i onako. I takvi ljudi postoje, nisu tako česti u među našim ljudima, ali takvi ljudi postoje. Ali nisu svi takvi svakako. Mm-hmm. Većina nije, kažem. Ali ako se takve neke stvari koje se tiču organizacije svakodnevnog života, tih nekih potpuno normalnih stvari koje radimo, ako se ne dogovore i o tome ne razgovaramo, onda počinje da se pakuje to neko nezadovoljstvo. Kad ti nešto hoćeš ili želiš, to ne dobiješ ili to se ne ostvari. I onda ti, i onda ti to ne kažeš, nego potisneš i to možeš samo do određene vreme, onda to dođe do erupcije, odnosno do onoga što mi zovemo eskalacije konflikta. Često kad čujete ljude, recimo, oni vam kažu, ja pitam, pa dobro, oko čega ste se? Pa to su trivialne stvari. Iza trivialnih stvari često postoje vrlo duboke, vrlo fundamentalne, nezadovoljene potrebe i strahovi. Potreba da budem viđena, da budem primećena, da budem poštovana, da budem uvažena, strah da ću biti ostavljena, strah da ću biti povređena. To su sve fundamentalni strahovi koji leže u temelju tih nekih trivialnosti, da li si ostavio to ovde ili onda. Sada smo pominjali da sa 25 godina bračni partneri i bračni odnosi nisu isti kao i sa 50 i 60. Pa kako da održimo, da prevaziđemo rutinu i da održimo strast u vezi? To su stvari koje se razlikuju od para do para. Nekada je dovoljno da postoji neki pogled ili pokret ili gest ili pogled preko sobe u pravcu partnera, pa da on ili ona zna tu sam, bit će sve okej. Nekada je dovoljno da ujutru skuvate kafu i odvodite 15 minuta i popijete tu kafu zajedno. Iako žurite, ali tih 15 minuta znači mnogo. Nekada je dovoljno, ima jedna fenomenalna žena, ona radi u Španiji, radi sa parovima i ona kaže, ja svako jutro sa svojim mužem uz kafu razgovaram o tome zašto da se razvedemo i zašto ne. Što je izuzetno duhovito i podrazumeva da se odnos po sebi ne podrazumeva. Ne podrazumeva se. Uvek postoji nešto što me čini može činiti nezadovoljnom, ali da vidimo šta bi to moglo biti i šta ja mogu da uradim da doprinesem tome da toga bude manje. I ta neka priča o strasti koja evoluira, znate, ljudska seksualnost je jako kompleksna i naravno da nije ista sa 20 i sa 60, mislim, ne može biti. Tako da, načini kako je ispoljavamo i kako pokazujemo jedni drugima da smo važni jedni drugima, zaista mogu da budu vrlo različiti. Važno je samo da budu naši i da se mi sa njima dobro osjećamo. A kako da uspostavimo granice i autonomiju unutar veze? Pa različiti ljudi imaju uh-huh. različitu potrebu za granicama i autonomijom. Uh-huh. Vrlo je važno da... Jel se to radi odmah na početku? Pa to se radi non stop. Ili? To se radi non stop. Ja nekako ne verujem da postoje... Znate, ono, zadate koordinate, pa vi, prosto to bi bilo kao, ja stalno kažem, zato će uvek biti više ljudi zainteresovanih, u stvari, uvek će biti ljudi zainteresovanih da se bave psihologijom, psihoterapijom, jer ne mogu svi da se bave kompjuterima. Kompjuteri imaju algoritme i pojanašaju se po definisanim parametrima. Kod ljudi je to uvek drugačije. Ja mislim da se ta pravila vezano za granice i autonomiju, mislim, to je baš bitna tema, da se to stalno ponovo uzima u razmatranje i da to je ono što razlikuje uspešne od neuspešnih parova. Mm-hmm. Da mogu da se prilagođavaju različitim fazama života i
različitim životnim situacijama. Znate, vi imate, mislim, čovek počinje od nekog svog primjera. Ja se sećam, kad se moje drugo dete rodilo, prvo je imalo 5 godina, u toj godini moj muž je bio odsutan 265 dana od 365. Neko bi rekao, užas. Bavio se takvim poslom. To je bila naša organizacija. Ja tada nisam radila. Mi smo napravili neki balans koji je... I nije se osjećao... Niko se nije osjećao loše. Znali smo da je to faza koja će da prođe. I bitno je, jako je važno razumeti, ono što se dešava sada je faza koja će da prođe, ali neće proći sama od sebe. Proći će ako smo svesni toga da oko toga moramo da se potrudimo. Na početku razgovora rekli ste koji su najčešći razlozi razvoda braka. Jedan od njih je bio na 3A, smo tako rekli, pa jedan od njih je bio i prevara. Pa kako se nositi sa problemima poverenja u vezi? To je opet pa jedno jako ključno i fundamentalno pitanje. Mislim, pitanje poverenja je uvek važno, aktuelno. Uvek aktuelno, ali mislim da je danas, u doba ovih brzih komunikacija, telefona, društvenih mreža, sve te non-stop uključenosti, te lakoće prelaženja s nekih raznih granica, vrlo je to tanano. Mislim, to vam je kao treći i četvrti član para. Gde vi, znači, te parove koji zahtevaju da imaju apsolutnu kontrolu nad telefonima svojih partnera, što veću kontrolu želiš, to je veća potreba da se ta kontrola izbegne. To onda gubi, opet dolazi do toga da se sumnja, jer šta, ako nema ništa da krije, šta onda zašto krije, jeli? Ili zašto to radi. Zašto to radi. Tako da je jako teško, jako izazovno. Volela bih kad bih imala jasniji odgovor na to, ali opet kažem, biti fair i pošten pre svega prema sebi i ne raditi partneru ono što ne bi želeo da on tebi radi. Ako ta dva principa usvojimo, znate, onda možemo da radimo u pravcu toga da nam bude okej. Ne može meni biti dozvoljeno nešto što mom partneru nije. I obrnuto. I tu se krije sva mudrost. S druge strane, mi smo... Dobro, mi živimo danas u 24. godini, 2024. godini, 21. vek i tako dalje. Sve što nas okružuje je toliko intenzivno da ja prosto ne znam kada ćemo da stanemo i kako ćemo. Ali mi živimo kao potomci hiljada i hiljada godina jedne duboke neravnopravnosti i dubokih razlika u načinu kako su muškarci i žene živeli. I mi živimo u vreme promena. I te promene se dešavaju dok mi razgovaramo. Ne možemo promene negirati. Mi moramo da se njima pozabavimo, ali uvek uz taj neki kategorički imperativ da prosto ne radiš nekome ono što ne bi želeo da neko tebi radi. I onda je jednostavno. I za kraj samo ću vam postaviti pitanje kako rešiti problem seksualne prirode u vezi. Ljudska seksualnost je jako fluidna, vrlo kompleksna, veliki tabu o kome se s jedne strane... Imate paradoks. Vi imate seksualizovano i medije, i komunikacije, i sve živo, a zapravo se o suštinski seksualnoj komunikaciji među partnerima, kako da su oni, vrlo malo zna. Ljudi o sobstvenoj seksualnosti jako malo znaju. Ja često kažem ljudima, ljudi, edukujte se, mislim, uzmite, ima svašta da se pročita. Ljudi su pisali o tome. Zapravo, seks je kao i seksualnost, je kao i svaka druga stvar u vezi. Važna, s jedne strane, i stvar poverenja, bliskosti i intimnosti. Seksualnost, dominantno u muškom svetu znači poziv na bliskost, dok je u ženskom svetu potrebna određena doza osjećanja bliskosti i poverenja da bi se uopšte u seksualnost. To je sad dominantni narativ koji naravno da ima svoje izuzetke. Ali podrazumevati da će stvari ići spontano, ne baviti se time, je siguran način da u problem uđete.
Tako da postoje sada već ljudi koji se ozbiljno time bave. Ako problem perzistira, ako dugo traje, ja mislim da se treba obratiti stručnicima. Gospođo Bojović, hvala vam puno na razgovor. Nema na čemu, hvala vama na pozivu. A vama hvala što nas gledate, pratite nas na društvenim mrežama, šerujte, lajkujte i naravno ne zaboravite da čitate večernje novosti. Prijetno!